Nina Kuburović rođena je u Beogradu, dok poreklo, kaže, vodi iz Andrijevice. Po završetku srednje trgovačke škole upisala je Pravni fakultet Univerziteta Megatrend u Beogradu, a dugo godina unazad bavila se glumom. Pohađala Akademiju 28 i glumila u jevrejskom pozorištu Kralj David. Po upisu prve godine fakulteta zajedno sa svojim jevrejskim prijateljima osnovala je kancelariju koja se bavila bilateralnim odnosima Izraela i Srbije, koja je bila u saradnji sa jevrejskom opštinom i ambasadom Izraela. Nakon toga, upravo za taj projekat od strane agencije Erli Nivo, izabrana je za dobitnicu nagrade Najžena za temu diplomatije, javne uprave i biznisa. Godinu dana nakon toga, Nina Kuburović postala i zaštitno lice ove nagrade. Nakon toga radila je u francuskoj kompaniji Stena Balkan Consulting, prvom osnovnom sudu, dok je sada zaposlena u državnom sektoru. Govori engleski jezik, a uči ruski i hebrejski. Borac je za rodnu ravnopravnost i afirmaciju uspešnih poslovnih žena. Njen životni moto je: kakve su ti misli, takav ti je život. Stiže nama lepa Nina, sad ćete ubrzo da ju upoznajete. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošla, hvala što ste ovde. Bolje vas našla. Poznaješ li ove dve dame? Nisam imala prilike, doduše malo pre smo se upoznali. Malo smo se nešto ispričali. Nina, drago mi je, to moja emisija zaista spaja ljude kako god. Mnogi se žale, kažu tu nekada i predugo čekaju. Žao mi je što nemaju situaciju da možda učestvuju na taj način što će gledati šta se dešava, pa bi im brže prošlo vreme. Ali bože moj, šta da se radi, tako stoje stvari. Kako ste vi, Nina, ovih dana? Dobro, fantastično. Vi ste zaštitno lice Najžene. Tako je. O čemu se tu radi? Šta je to? To je neka nagrada. To je nagrada za afirmativne i uspešne žene koje su dale neki svoj lični doprinos svojoj profesiji kojom se bave. S tim što sama nagrada se odnosi na profesiju, kako ja to inače volim da kažem, ona se više odnosi na to da svaka žena koja se deklariše kao uspešna mora zadovoljiti svaki neki segment taj u životu. Ako pričamo o porodici, onda je ona uspešna, mislim, dobra ćerka, uspešna ili dobra na poslu, tako da svaki taj neki segment, i to je u globali onda super. Dobro, ili imate, to je očigledno težak zadatak, treba u moru svih ovih žena koje su oko nas, a koje su zaista u velikom broju slučajeva dokazale da su uspešne, izabrati one koje zaslužuju te titule. Ko vam pomaže? Kako se to određuje? Pa, u suštini, sve bivše dobitnice na čelu sa direktorkom Slađanom Obradović-Petrović su u sastavu žirija. Aha, sve one koji su već dobile nagradu, one učestvuju u tome da biraju neku sledeću, neku novu, jel? Dobro, ili tu većina glasova odlučuje? Većina glasova. Većina glasova, dobro. Sve smo lepo rekle. Ok, sad možemo da se bavimo temom, a tema su parovi i samci. Nije baš poželjno da žena se izjašnjava o godinama, ne znam zašto, tako kažu svi, pa eto i ja se pridržavam toga. Smatram da koliko god godine imate, sasvim je sve jedno ukoliko ste zadovoljna, jedna normalna osoba, ali vi spadate svakako u mlađu generaciju, je li tako? Dobro, ja još uvek ne spadam u taj period gde moram da krijem godine, eto 24 godine, ove godine punim 25. I taman zadovoljna jedna je uspešna i srećna dama. Jeste li vi u vezi sami? U vezi sam. U vezi. Koliko traje ta veza? Skoro dve godine. Skoro dve godine? Sad će u martu biti dve godine. Sad ste potpuno demantovali kolegu koji je bio pre vas. Ja mislim da cure nemaju baš toliki problem koliko imaju momci. Je li tako? To je? Biće da je to? Pa gledam okolo. Ja volim da posmatram ljude, zaista. I gledam tu generaciju. Mislim da devojke su te koje biraju. Generalno, devojke biraju. Mislim, šta sad ja da radim, ali to je tako. To je tako što da radimo kad je tako situacija. A onda momci imaju neki problem, pa se onda povuku u sebe i onda to bude... Ali ja sam malo prvi sa njim isto ćaskala tamo u backstage-u i baš smo prokomentarisali, eto, on je slobodan, a ja sam u vezi, imamo potpuno iste stavove. Ja smatram da definitivno ne treba srljati ni za brakom, ni za vezom, nego prosto najbolje stvari se dešavaju definitivno kada dođu u svoje vreme. Znači, mi se trenutno bavimo sadašnjim trenutkom, uživamo u ovome gde smo mi sada i to je to. Vidi što sam pričala pre sat vremena.
uživajte u sadašnjem trenutku. Sjajno, dobro je, došli smo do nekih... A kada god silimo, to obično ne ispadne baš onako kako smo očekivali. Dobro, i vi ste imali mnogobrojne koristi od dolaska u moju emisiju. Upoznali ste nekoga ko slično razmišlja kao i vi. Imate nekakvu alternativu, možda ako u budućnosti zatreba, nikad se ne zna. Tako da nije to tako loše. Šalim se ja malo s vama. Mnogi parovi na početku jedne veze smatraju da je negde ljubav samo dovoljna i ne treba nam ništa više. Svi znamo za to nekako kad smo zaslepljeni. Ne kaže se džabe zaslepljen od ljubavi. Šta vi mislite? Je li to dovoljno? Pa ljubav pre svega. I malo pre kad sam rekla da ne treba srljati, dakle to je to definitivno. Moramo sačekati kada pričamo o tako nekoj velikoj stvari, kada recimo brak u pitanju, da to ne treba da bude ni ugovoreno, ni ne znam, da kalkulišemo po tom pitanju, nego definitivno kad se zaljubimo, kad odlučimo da je to taj, onda treba da se ulazi u takvu neku stvar, ali definitivno pored ljubavi podrška je jako bitna. Znači, podrška, pogotovo ako se oba partnera uspešni u poslu, onda je podrška jako bitna i poverenje također. Tu smo se svi složili, to su svakako. Čekaj, mene sad, izvini, ja sam tebe polu čula, pošto si okrenuta, ipak na tom strane, nema veze. Nisam ja, nego sad, ako sam te dobro čula, rekla si, ako nisu ugovoreni, pričala si za kao brakove i veze ako nisu ugovoreni. Ne mislim ugovoreni, nego sa jedne strane sve više imamo u praksi recimo takve slučajeve da devojka iskalkuliše i kaže aha, on je bogat, on je na položaju, on je ovakav. I sad on je više kao neka vrsta obmane u celoj toj priči. Pametni telefoni. Mislim, se postavila dobro pitanje, zato što je to zaista odlična tema. Ali to je u principu bolest, to je neprirodno i nije normalno. Mislim da... To su smart brakovi. E, ali čekaj, naše bake i prabake su imale ugovorene brakove. Dobro, kako? Bili uspešni nego ovi. Tako je, znači to je bilo nešto što se znalo od 12. godine, ne do Bog da se uda u tim godinama, ali znalo se, ona iz te kuće, ona iz te kuće, nekako to sve, to je ono što podržava ovo tvoje, ne može da se izvineš šut sa rogatim, znači morate da... Da, ali svakako je tu u problemu situacije u kojoj pričamo o ličnom izboru. Dakle, u tim ugovorenim brakovima lični izbor je negde u zapećku i to je posebna priča. Ali nekad u ono vreme nije bilo na tebi da ti razmišljaš. To se znalo unapred. Jedini je problem zaista se dešavalo kad se cura zaljubi u momka, momak u curu, pa onda ona pobegne. Ili je možda problem kad počneš da razmišljaš. Ja se izvinjavam što prekidam, tad nismo imali slobodu izbora. Nego prosto poštovali su se roditelji, kako roditelji odluče, tako bude. I bolje nam je bilo da nismo imali slobodu. Ja se ne složim. Šalimo se. Bolje su nam babe izabirale nego mi. Što se mene tiče, bolje da mi je baba izabirala. Hajde da se vratimo na situaciju. Ja sam na početku emisije sa psihologom razgovarala o tome i svakako je ona prokomentarisala koliko je važan taj ekonomski moment i situaciju u kojoj se možete opredeliti za to da li ćete živjeti sa nekim ili ne, upravo zbog toga što imate oslonac u tome što imate novca i mogućnosti da birate. E sad, ima tu i tradicionalnih nekih vrednosti koje su još uvijek od nas ukorenjene, a to je vezano za upravo onu podelu poslova na muške, ženske i tako dalje. Pa sada kroz emancipaciju mi smo došli do varijante da imamo tri moguće scene. Jedan je da žena, zbog toga što je emancipovana, kaže ok, ja hoću ovako to da izgleda, slažeš se, ne slažeš se, čao, ja imam svoj novac, odlučujem kako ću da živim. Drugi scenario jeste da muškarac shvati koje su okolnosti, da ih prihvati i promeni svoj način sagledavanja i prihvati situaciju. I treći scenario je da se ništa nisu dogovorili i da se samo svađaju. Pa taj treći će teško da postignu, mislim, generalno. Ali znaš kako, umiljato jagnje, to se tako kaže, žena ako ima svoj način i ako je za opšto dobro, mislim, za opšte dobro u kući, ona će naći uvek način, bez obzira da li muškarac kaže da neće, da hoće, znači to su te neke stvari razumevanja, pa polako objasniš, pa onda ne znam ako je... muško, recimo, želi nešto da istera, pa on to polako, pa ako uspe. Znači, uvek je saradnja. Znači, mora da postoji saradnja. Lepa reči, gvozdena vrata otvara. Znači, odavljena reči. Umilja to jagnje, to je to. Upravo. E sad, da li smo mi u problemu danas zbog nekih velikih očekivanja? Ajme da čujemo tebe, Jasmina. Da li su ta velika očekivanja koja pridajemo kao veliku važnost u našem partnerskom odnosu, želim da budeš takav, da se ponašaš na ovaj način? Onaj ko misli da će da promeni tog čoveka, taj je u velikoj zabludi. Dobro. Od toga nema ništa. Može samo da bude gori u braku nego što je bio pre braka.
zaista niko nikog nije promenio. Znači šta nam tu ostaje? Da prihvatimo nekoga takvog kakav je? Znači takav je. To je dobro, taknuto maknuto. Taknuto maknuto. Ljudi, nema promene, nema. A što ćemo sad? Pa skloni to i to. Evo je Jelena se. Minimalne korekcije. Učiva je rekla nešto minimalno. Minimum. Dakle, kod žena uvijek postoji ta neka potreba. Stavno. Mada sad je moj muž rekao, izvini, molim te, ja sam se promenio za 180 stepeni. Ja bih rekla, da, dušo, tako je. Dobro. On vidi. Svoju promenu, što je fenomenalno. Možda je pored tebe drugačije. Ali čekaj, što to znači? Ako se on promenio, da li to znači da je to po tvojim uticajem i da nisi bila zadovoljna onim što si dobila na početku? Pa moram da priznam, evo i on bi se složio da je tu bilo dosta mog uticaja. Ali ti si izuzet, vas dvoje si izuzet. I uopšte... Jer nije to sad da je on, da ja sam to radila za njegovo loše, nego je on shvatio da neke stvari zaista treba da promenim. Pričamo o nekim sitnim, svakodnevnim stvarima. Ali prosto se promenio, zaista. I tu mogu da kažem da sam onako baš zadovoljna. Zadovoljna rezultatom. Ok, sad ćemo da provarimo kako razmišljaju naši sugrađani. Jedna anketica, pa da malo komentarišem. Šta mislite, da li je bolje da čovek bude sam ili da ima srodnu dušu? Srodnu dušu. Kako sam? Sam čovek za nigde nije. Pa ovi koji su sami stvari. Pa ipak je bolje u zajednici da živi, ali ste suprotnim polom. Zavisi, biti u vezi, ja mislim. Da te neko voli, to je najlepša stvar na svetu. Pa ja sam oženjen, tako da mislim da je nama bolje. Hvala. Pa ne znam, biti sam. Da budemo s nekim, zato što možemo se posavetujemo. Da kačemo slike na Instagram svaki dan. Tako da kačemo slike svaki dan s nekim, ono, pričamo, neku konverzaciju vodimo i to. Da se volimo. Sam si svoj čovjek i to, ono, ne mora utrošiš vremena na neke gluposti, nebitne i tako. Nije dobro biti sam. Mnogo je dobro kad ih ima više, pogotovo ako je porodica pa ih ima, recimo kao kod mene, puno. Dobro, kako vam se dopala anketa? Ajmo od vas, Nina, vi ste skoro ušli u studio. Pa dopala mi se, pogotovo što je potpuno raznolika. Nekako svaki odgovor je na neki način drugačiji. Dobro, to je očekivano. Ali svi ono što mi se posebno svidelo je što su svi, ali koliko sam ja primetila, mladi ljudi dali akcenat na ljubav. Dobro, što znači da mladi cene ljubav. Tako da definitivno neke vrednosti možda i nisu toliko zaboravljene, tako je. Dobro. Ju, nemoj zaboravljene, Bože, zamisli zaboravljene. Znači, to bi bilo dobro na ovu anketu. Važna je ljubav, ali nek se nekretnine vode na vas. Aha. Dobro, jesi mi ne stalo provlači tu crtu koja podrazumeva stabilnost u odlučivanju? Diplomatična žena, ona gleda to. Ja sam praktična, morate da budete stabilni, ekonomski, pod jedan. Ja moram da pitam, što ste u horoskopu? Rak, poznam Keras. Jo, dušo, gde si nju pita? Pazi, rak, čoveče, znači to je ono. Moj muž je rak. E, onda. Kako datum? 27. Ali nije isto, nisu isti muški rakovi i ženski rakovi, razlika. Dobro, čekajte, šta je? To bi ja trebala da budem, pošto sam ja bit. Ali šta je problem sa rakovima? Šta, rakovi su emotivni, šta, je li to problem? Emotivni vezani za kuću i za stabilnost. Ali evo, sada imamo jednog predstavnika tog horoskopskog znaka koji svojim životom govori nešto suprotno od onoga što se od njega očekuje. Dakle, Jasmina ne stavlja emocije u prvi plan, je li tako? Nego razum. Šta ćemo sad? Ako ste već uključili taj koris. Aha, to znači to. Dobro. Ovladava poznak. To je jarac ili iskustvo. Dobro. Jarac ili iskustvo. Nešto to dva je. Ništa. Nećemo astrologiju, ne razumijem se mnogo. Nije moj teren. Ali moraš prvo da budeš, stvarno moraš da budeš ekonomski, mislim, stabilan da bi mogao da živiš prvo. A da onda tek imaš... To jeste realno, ali ne se budemo isključivo ka tome. Mislim, generalno ne može to da bude... Pazi, da mi je bilo samo to, ja bi ostala advokaturi. Ja sam ostala advokaturu i prešla nominaciju. Mislim, ja nisam samo to. Ali opet s druge strane, moja mama meni ceo život dok sam bila mala rekla, sine moj, svoj stan i svoje pare. Posle može ljubav. Tako je. I zaista se nekako... Ne treba biti taoc ljubavi, ne treba biti... Ja volim onu pesmu, više volim svoje ništa nego tvoje sve. Dobro, to je emotivno, to ona emotivno kaže. Dobro, jeste, ali... Ali generalno,
kad je čovek rasterećen u tom smislu, znači kad nisi taoc nečiji, kad nisi, ima i muškaraca koji su taoci i žena. Ne moraš nekada budeš, a s njim si. Tako je, znači ako ti zaista dobrovoljno, bez nekog onog iza, šta se valja iza brda, kad uđeš u neku emotivnu vezu, u brak, to je onda zaista nešto što je lepo. Ja kažem Bogu hvala što je... Moraš da se izboriš za minimum, moraš da se izboriš za taj minimum slobode. Ali je, mislim da ti tu nisi baš najbolje rekla, izboriti se. Ne izboriti se u smislu da je to sad kao tet-a-tet protiv muškarca ili ne znam šta. Nego prosto u životu, ako stvoriš osnovu, ako imaš nešto, ako si se ostvario u smislu... Da napraviš sebi tu osnovu, znači i da sa time uđeš u neki odnos. Ok, slažete se kada kažem... Ili zajedno da gradite. Dobro. To je možda još bolje. To je možda još ne, bolje je da imaš to pre toga. Mislim, izvini, bolje je uvek da imaš to pre nego što si ušao. Pa ne, ali ako mlad uđeš u tu priču i zajedno gradiš nešto, i to možda bude. Ja uživam slušajući kako vas da razgovarate. Jo, Bože, možemo da od više glava ne boli lepo. Kad sa 25 godina imaš sve to, mislim, pa uđeš onda. Ali svakom je ponekad teško i sa samim sobom, a kamoli sa nekim drugim. Šta ćemo u tim situacijama kada smo u partnerskom odnosu, a ne, pusti me na miru, ostavi me, želim... Dobro, to se kaže. To se kaže? To se kaže. Dobro. Samo nemoj da preteruješ. A da se možda ne protumači pogrešno? Ne. Evo, malo pre smo imali situaciju gde kažemo, želimo neka samostalna putovanja, želimo situaciju gde ja izađem sama sa drugaricama i tako da... Ja mogu da kažem samo jedan svoj primer, mislim, potpuno je smešno. Evo, ova godina će biti 10 godina braka, Žike i mene. Samo 10? 10 godina braka. Uglavnom, mi smo uradili jednu suludu situaciju. Mi smo se venčali i nedelju dana posle toga ja sam sa svojom kumom Majom otišla za New York, a on sa svojim kumom Mićkom otišao na more da mu pomaže vezano za adaptaciju stana. Znači, ja sam otišla sa svojom kumom da oladim glavu. Bukvalno to. Znači, nas dve smo otišle turistički, 10 dana, uživale. Neko drugi na njegovom mestu bi se zaista zabezeknuo i potpuno ono kao bio... Zar mi ne treba da budemo na Medenom mesecu? Nas dvoje koji se toliko pre toga znamo, pa bili u vezi. Pa na kraju, mislim, zaista nama je to kruna. Mislim, ne moramo da odemo na Medeni mesec da bi dokazali jedan drugom ljubav. Pa vama ne treba prevodilac, to je to. Apsolutno, nama ne treba prevodilac. To je to. Apropo tih putovanja. Da, ali takođe, malo pre si pomenula kruna ljubavi, to je nešto što dolazi kao zaista i u vidu potpisivanja braka i tako dalje, ali danas takođe imamo situaciju da veliki broj ljudi ne želi da se potpiše. Imamo veliki broj porast vanbračnih zajednica koje su zakonski izjednačene i kao bračne, dakle to se ništa ne dovodi u pitanje. Međutim, šta je to što ljude tera da ipak u odnosu na potpisivanje, na stupanje u zakonski brak imaju neki mali otklon? Ja verujem, ja imam u svom okruženju tri vanbračna braka sa decom. Greše, greše. Apsolutno, ali verujem, apsolutno ništa. Nema razlike, to hoćeš da kažeš. Ima razlike, ima razlike. Ja ću da ti kažem da vanbračna zajednica nije izjednačena sa bračnom, pošto sam bila... Pa dobro, sad to pravno... Ali pravno, pazi, vanbračni drug nije zakonski naslednik. Misli, pazi, znači ti živiš sa čovekom i posle... Ali kako je to moguće ako oni provode život zajedno i stiču zajedničke imovinu? Nema nikakve veze. Zajednička imovina koja je stečena zajednička u redu zajednička. Ali ti nisi njegov zakonski naslednik. Dobro. Jedan od njih dvoje će umreti pre. Dobro. Znači, ti nisi njegov zakonski naslednik. Tačka. Ona opet gleda tako. Kako da ne gledam tako? Mislim, izvini, molite, mislim... Ali kažem ti, znači, imam u svom okruženju jedan bračni par koji ima dvoje deca i ne žele da su. Ušte ih to ne interesuje. Drugi bračni par sa po dvoje dece iz prvih brakova i žive zajedno, imaju sad svoje dete. Ne pada im na pamet. Možeš ih jednog dana interesu. Ali trenutno ne. Situacija u kojoj su deca prisutna? Ja govorim da mnogi ljudi greše i zapanje se kad se dogodi da, misli, zapanje se misleći da je vanbračna zajednica izjednačena sa bračnom. Ali Jasmina, postoji situacija, upravo ono što priča... Izvini, možda što ja nisam romantična, ja stvarno mi... Ne kažem to, nego ti ideš u jednu granu, ti idemo u drugu, mislim, ali prosto... Ne, ali ja hoću zapravo da rešim tu dilemu. Dakle, ako su u pitanju i deca koje postoje u tom vanbračnom odnosu, deca su zakonski naslednici. Deca su potpuno, da.
deca nasleđuju tu imovinu, onda i taj bračni partner, odnosno vanbračni, nema problem. To je isto potpuno nenormalno. Ne mislim, zašto bi ti sebe dovodio u situaciju, izvini, molim te, mislim, da u takvu situaciju glupu, da ako već živiš s nekim čovekom, da budeš u... Dobro, dobro. Kako mladi razmišljaju o tome? Brak, vanbračna zajednica... Pa, život u dvoje, kod mladih je postala navika na neki način u posljednje vreme sve češće da recimo stupe u vezu sa svojim partnerom i već posle 2-3 mjeseca počnu život zajedno. I onda, ne znam, posle 5-6 mjeseci godinu dana se posvađaju, vrate se samostalno, pa onda sa sljedećim isto tako. Tako da se na neki način, ja mislim, izgubila ta sama suština braka. Ali ako mene lično pitate, ja sam definitivno za brak, zato što ja ne volim toliko tradiciju, ali što se toga tiče, zaista obožavam tradiciju i Svadba, svadba, naravno. Mislim da mi je... Mi smo napravili žurku. Ne, moderna svadba, to je potpuno super. Znači, ja ne pričam o samom činu uvenčanje, da li će biti, ne znam, moderna svadba ili treba, ja pričam samo o braku, potpisivanju. E, mi smo recimo, to mi je prosto... da, ali manje više to kao potpisivanje, ali zaista i Žiki i meni je jako značilo što smo se za nas dvoje venčali u crkvi. Da. Jer to je nešto što je zaista, ako možda sam romantična, možda nisam, ali meni je to bilo onako zaista romantično. Dobro, verovali ili ne, mi smo na kraju našeg današnjeg druženja. Meni je toliko bilo lepo sa vama, znači nisam ni primetila da je prošlo skoro 2 sata, ali svakako negde neki zaključak ipak treba da damo i da ga napravimo. Međutim, još malo ćemo da držimo ljude u neizvjesnosti reklame, pa ćemo onda da zaključimo. Dobro, nastavljamo dalje. Na samom smo kraju naše emisije. Ako ste se sada uključili u program, mnogo toga ste propustili, ali svakako tu je YouTube, tako da preporučujemo da pogledate ovo izdanje naše emisije. Za kraj, pitanje za sve goste. Nina, krenut ćemo od vas. Kako da znamo da smo u pravu? Šta god da smo uradili, da smo odlučili da živimo sami ili da živimo u braku, u vanbračnoj zajednici, kako god to definisali. Kako znamo da smo dobro uradili? Pa, definitivno, mislim da za svako pitanje treba uključiti pravu energiju. Ako pričamo o odnosima, ako pričamo o braku, o životu zajedno, treba da uključimo srce, da poslušamo srce i definitivno nećemo pogrešiti. A kad pričamo o poslu, onda možemo i da kalkulišemo i da pregovaramo, ugovaramo svašta nešto, da uključimo intelekt i onda ćemo definitivno biti u pravu. Tako da za svako pitanje svoja energija i to je to. Nema greške. Osjećam da Jasmina ima potpuno drugačiji zaključak. Da čujemo. Ja ispod večeras. Totalni antiromantik. Samo mislim na... Pročitat ćemo tvoje knjige pa ćemo zaključiti šta je ipak se tu nalazi. Samo ljudi obezbedite financijski. Važno je ljubav, ali nek se nekretnine vode na vas i pustite vi to priče. Venčajte se da ne nasleđuju vanbračne zajednice. Nije izjednačena s bračom, nemoj da vas niko laže. I da vam kažem još nešto, drage gledateljke, predbračni ugovor je kod nas dozvoljen. Aha, znači idemo na viši stepen, dobro. Da, predbračni ugovor je dozvoljen. Molim, lepo. Razmišljajte i o tome. Razmišljati o tome, što da ne, ako sudate za nekog bogatu, što da ne. Dobro, a što ćemo sa ovim zaključkom, kako da znamo da smo u pravu? Napisale smo predbračni, ušle u taj brak, sve uradile. Kako da znamo da smo zadovoljne? Kako da smo zadovoljne? Kako da znamo da smo u pravu? Da smo dobro odlučile? Nikad se to ne zna. Ako nismo u pravu, idemo dalje. Pa ja mislim da se po sreći sve gleda, prosto osetimo da li smo srećni. Ako nismo srećni, nismo u pravu. Ne treba se plašiti života, ne treba se plašiti grešaka. Znači, ne treba se plašiti, ako smo pogrešili, idemo dalje. Rastavimo vezu, idemo dalje. Znači, bolje da više puta pogrešimo nego da se plašimo života, da budemo sami. Okej. Jelena? Da smo u pravu. Ne da smo u pravu, da smo se dobro odlučile. Ako vam je... muka i ako sebe ne možete pogledati u ogledalo i ako se probudite u pola noći i razmišljate o nečemu, znači da ste bili u pravu i da ste trebali tako da postupite. Ako ste postupili drugačije, onda treba da se vratite korak unazad. Znači, uvek slušati sebe. Okay. Uvek sebe slušati. Meni je bilo zadovoljstvo što sam večeras razgovarala sa vama. Bili ste divne, zaista. Uživala sam, verujem, kao i naši gledalci. Vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala. Hvala. Hvala i vama, a vama do gledanja.